Ansambl narodnih igara i pesama Branko Radičević u Rumi vrata uređenih prostorija otvara zvanično danas. Prostor u suterenu kulturnog centra kompletno rekonstruisan, a sada će svi članovi rumskog ansambla imati bolje uslove za rad. Kako sve izgleda i koje su prednosti adaptiranog prostora, čućemo od koleginice Jovane Stupar i njenih sagovornika koji nam se javljaju upravo iz Rume. Jovana, slušamo. Dobar dan, dragi gledalci. Dobar dan, Ena. Evo, mi se javljamo iz uređenih prostorija ansambla narodnih pesama i igara Branko Radičević ovde u Rumi. Ovaj ansambl inače postoji 55 godina i ima preko 200 članova. 7 grupa i oni svakodnevno rade. A koliko je značajno što su sada dobili nove prostorije da mogu da vežbaju i da stiču još bolje rezultate na različitim takmičenjima, reći će nam predsednica upravnog odbora ANIP-a, doktorka Jadranka Ravić, koja je sa nama. Dobar dan, hvala što govorite za razglednice. Dobar dan, hvala vama što ste nas pozvali da govorimo za razglednice. Moram da kažem, ja sam mnogo sretna danas i svi smo srećni zato što smo posle dugo, dugo godina dobili prostor koji je mnogo bolji nego što smo ga ranije imali u svakom pogledu, i u estetskom, naravno u zdravstvenom i u svakom drugom pogledu. I naš izvođački sastav, naša deca, svi smo presretni što je sada to ovako uređeno. Još jedan jubilej, ja sam 20 godina sa njima i mislim da je ovo i meni moj neki poklon za 20 godina rada sa ansamblom, što smo uspeli ovo da ostvarimo, jer to je nekih 10 godina posljednjih moj bio san da se uradi. Inače, mi smo ovo uspeli zahvaljujući ogromnom radu i trudu, što će kasnije šef naš reći, ali sluh za taj trud i rad koji smo uložili sve ove godine je zaista imala cela naša opština, počev od samog predsednika opštine, preko ljudi koji su nam pomogli, koji su bili sponzori da ovaj prostor uredimo. Mi smo sami imali neka ušteđena naša sredstva, roditelji su nam pomogli, tako da evo, zaista mogu da kažem da se zahvalim svim Rumljanima koji su nam pomogli da ovo sada ovako izgleda. Predivan nam je poklon za naš 55. rođendan. Lepo, sve smo to videli, evo čestitamo jubileje. Jedan lep trenutak, eto, da i čujemo nešto i više, naravno, o radu ansambla. Evo, mi vam želimo i dalje takav rad. Hvala vam, doktorka, puno što ste govorili za razvoj. Nema na čemu, hvala vama. A, dragi gledalci, šta sve radi ansambl narodnih pesama i igara Branko Radičević, reći će nam umetnički rukovodilac ovog ansambla, Petar Popović, koji je danas sa nama. Svakako, evo, mi čestitamo i vama ovaj jubilej i evo, u prostorijama smo novim. Koliko vama znači i ovde svakodnevno radite? Pa mnogo znači. Sad zamislite kada smo radili u onakvom prethodnom prostoru i postizali velike rezultate. Ja moram da naglasim, znači, u poslednje dve godine dečiji sastav na republičkom takmičenju Zlatna plaketa, zatim izvođački sastav na Festivalu muzičkih društava Vojvodine, isto Zlatnu plaketu. Sad zamislite kakve će rezultati dolaziti posle ovakvih promjena i posle ovakvih poboljšanja. Ono što je sreća i radost meni, onako kao umetničkom rukovodiocu, koji se uvek nekako borimo za to mesto, za tu nošnju, koja nam je jako, jako bitna, jako važna, da se čuvao svaki komad do sada kako treba, a sada ima posebno mesto. Znači, imamo poseban garderober koji smo napravili da to bude onako po nekim standardima, kako treba zaista da izgleda. Ste vidi rekli, tu se nalaze nošnje iz cele Srbije, ne samo Vojvodine. Tako je, cele Srbije sa prostora bivše Hrvatske, Bosne, znači bogat, bogat fundus i sada je dobio onako svoje mesto, znači kao na pijedestalu, znači da stoji. Evo smo za kraj, šta se sprema još, šta ansambl radi ovog leta, kratko? Ovog leta zatvaramo kulturno leto, 29. augusta u Rumi, sprema se izvođački sastav i pripremi sastav se sprema na festival na Ohridu, ovih dana putujemo 25. jula, u principu je uvek radno. Ove godine 55 godina, 20 godina naša predsednica na čelu sa nama i 10 godina kako su kraljice krenule u svoj obhod. Tako da to sam morao da napomenem da je velika godina za nas. Hvala vam puno što ste govorili za razglednice. Hvala i vama, najlepše.
Evo, dragi gledalci, imali ste priliku da čujete kako sada funkcioniše ansambl narodnih igara i pesama Branko Radičević ovde u Rumi. Oni imaju nove opremljene prostorije, godina značajnih jubileja, kao što su napomenuli i moji sagovornici, a svakako njihov rad imaćete priliku da vidite na nekim kulturnim manifestacijama, kao što je rekao umetnički rukovodilac, tako da mi smo uz njih, pratimo ih i prenosimo ono najlepše iz Srema. Toliko za ovo uključenje studija.